smo u Srbiji, sredinom poslednjeg meseca prošle godine, glumici Hani Selimović, uručena je godišnja nagrada fondacije Ružica Sokić, koja se dodeljuje mladim dramskim umetnicama za izuzetan doprinos pozorištu, filmu, radiju i televiziji. Nagrade nisu mimo išle ni komade Otac i Čista kuća Ateljeja 212. O teatru, sceni, društvu, kontekstu, stvarnosti i magnovenjima s Hanom Selimović razgovarao sam u Narodnom pozorištu u Beogradu. Hana, u jednoj od težih godina za sve nas, dobro je znati da je i bilo malih radosti i povoda za pojedince. Ti si jedna od njih i čestitke za nagradu koja je stigla 15. dana pre nove godine. To je godišnja nagrada za najbolju glumicu Fondacije Ružica Sokić. Šta ta nagrada znači tebi i šta znači branši, budući da je jedno od retkih priznanja koje je usmereno direktno na glumice, na ženski deo glumačke branše? Pre svega hvala na čestitkama. Naravno, nagrade lično znače jednu vrstu potvrde i onako, ono, što se kaže, vetra u leđa, da stvari ipak nisu baš sasvim besmislene i da si možda ipak pravi čovek na pravom mestu. Uz to, ta svečanost ima i jednu super stvar, a to je da ti kao dobitnica imaš pravo da pozoveš svoje prijatelje i saradnike koji će na toj svečanosti govoriti o tom radu, i to je onako na jedan lep način jedna individualizovana svečanost povodom te nagrade. Naravno, to je jedan divan i nežan način da se čuva ime glumice kao što je Ružica Sokić. I da, verujem da je vrlo važno da se u ovom poslu prepoznaju mlade žene koje treba pogurati unapred. I obično na tim dodelama govorio je tvoj profesor Dugalić, govorile su režiserke s kojima si radila, Tanja Mandić-Rigonat i Andreja Pjević. Obično tu imamo neke rekapitulacije bez obzira na taj mali broj godina. Šta ti vidiš kada se okreneš? Hvala za mali broj godina, ali nisam verovala da ću tako brzo doći u situaciju da kao to imam pitanja u kojima treba da se nešto okrećem iza sebe. Pa mislim, šta znam, realno kad se okrenem ima dosta stvari na kojima mogu da budem zahvalna. Ima dosta stvari zbog kojih mogu da budem i ogorčena i frustrirana, ali se bar trudim da taj tas nekako držim u nekom tačnom omeru, da nikada, da nikada ovo loše ne preovlada. Eto. Ima tu još nagrada u vezi sa prošlogodišnjim ostvarenjima, komadima. To je uloga u predstavi Otac. Ti i tvoj partner koji igra oca Voja Brajević, dobili ste nagrade za najbolju mušku i za najbolju žensku ulogu u Zagrebu na Gavelinim večerima. Ti igraš zapravo njegovu ćerku koja gleda svog oca kog počinje da grize demencija. Jeste. Jako mi je važan taj rad. Moram da spomenem reditelj Paolo Mađeli, Željka Udovičić-Pleština, njegova dramaturškinja i saradnica, i jedna predivna ekipa ljudi. I jedan baš onako ljubavan rad. To nije tako česta situacija. Stvarno smo uživali stvarajući tu predstavu i drago mi je da ona sada ima i tu vrstu potvrda u vidu tog festivalskog uspeha, a i da na neki način ima puno publike, mislim, što je i najvažnije. E sad, to je tema, zapravo situacija koja može da zadesi svakoga od nas gde god živeli na ovoj planeti. I kada sam shvatio da je demencija tema, a da mi svakog dana se bavimo 5-6 sličnih tema kao što su inflacija, cene, politički diskurs, nasilje. Zar je moguće da se tako važne i ozbiljne stvari, čini se, tematizuju samo u pozorištu? Pa dobro, sa jedne strane umetnosti služi tome da postavlja pitanja sa kojima se mi nerado susrećemo. To nije nužno isključivo posao informative. A sa druge strane, demencija jeste veliko pitanje i, kako da kažem, neka vrsta brige o dementnim ljudima je apsolutno pitanje koje bi trebalo da se otvara u javnom prostoru, ali mislim upravo tome i služi pozorište da ukoliko smo mi načeli neku temu, da je nekako damo za zadatak i medijima zašto je važno danas u ovom društvu o tome govoriti. To apsolutno jeste situacija koja zahvata veliki broj ljudi u ovoj kao i svakoj drugoj zemlji, njihovih u smislu veliki broj ljudi, ne samo pacijenata, odnosno obolelih od Alzheimera, nego njihovih čitavih porodica. To je zaista situacija koja utiče na čitavu strukturu porodice. I zato je vrlo važno, između ostalih stvari, govoriti o tome.
da smo ovaj razgovor vodili pre pola decenije, 5-6 godina, ti bi verovatno apelovala, kao što si to i činila, na nezavidan položaj glumaca, naročito mladih glumaca, pod onim izgovorom zakona o zabrani zapošljavanja u javnom sektoru koji, verovali ili ne, produžava se do 2026. To smo nedavno saznali. A s druge strane, nama se kao publici čini da je bolje, da se dosta i snima, bar u televizijskoj, filmskoj i serijskoj produkciji. Kako je u pozorištu? Je li šta bolje i uopšte kako je? Puno pitanja je ovde sad postavljeno. Ovako, pod broj 1 mislim da je važno da i dalje istaknem da je položaj honorarnih umetnika, pogotovo onih koji se bave glumom, te mislim, a uopšte honorarnih umetnika, prilično loš u smislu ta pozicija znači koliko para toko muzike, odnosno koliko radiš, toliko i privređuješ, što je donekle u redu, mogli bismo reći, dok se ne dogode neke nepredviđene situacije, na primjer kao što je bila pandemija, jel? Kada su pozorišta obustavila svoj rad, tada ti ljudi nisu bili prepoznati ni na jedan način kao članovi ovog društva koji inače u njemu rade i u njemu privređuju. Oni su zaista ostavljeni bez ikakve pomoći i podrške. U tom smislu to je jedan dosta izazovan status. S druge strane, postoji puno problema i kada ste član ansambla. Mislim, ni to nisu idealno rešeni sistemi. Od, mislim, partijskog i nepotističkog zapošljavanja koje je već sad, kako da kažem, nama dobar dan u ovoj zemlji, u svim branšama, nažalost. Da li smo u zabludi kada pomislimo da se taj nepotizam sprovodi samo u nekom centru za socijalni rad, za šalterom u opštini, ili to pokriva baš sve? Ja verujem da pokriva apsolutno sve sfere našeg društva. Apsolutno. Mislim, pazite, mi smo imali skoro u kampanji predsjedničkoj, koja to nije bila, je predsjednik govorio upravo o eto, jednoj divnoj devojci, vrhunskoj studentkinji informacionih tehnologija koja nije mogla da nađe posao u svojoj struci, ali je onda odlučila, eto, poslednja stvar pre nego što će napustiti ovu zemlju je da piše predsedniku i da traži posao i naravno predsednik je odmah uticao na to da se njoj nađe posao. Mislim, pobogu, gde je to normalno? Zašto bi bilo normalno da neko mora da piše mail predsedniku ove države ukoliko je dobar u svom poslu? Znači, mislim, kako da kažem, to nije to čime su se oni hvalili na televiziji, zaista baš nije pohvalno i zapravo je vrlo uzrujavajuće. Možda su hteli da kažu da nije bilo preko veze? Da, pa da. Ne znam šta su hteli da kažu. S druge strane, mislim, ta zabrana o zapošljavanju u javnom sektoru o kojoj govorite je problematična zato što je ona vrlo često se odnosila na zapravo mogućnost da se da izgovor da se ne zaposli neko ko je nepodoban ili nepoželjan određenoj upravi. Hoće li nam tako onda pozorište i kultura ostariti samim tim ako držite blokadu, evo već koliko, 10 godina? Pa dobro, ta blokada, upravo hoću da kažem, je selektivna i ona nije, umeđu vremenu sam se između ostalog i ja zaposlila, doduše u Ateljeu 212, ne u ovom pozorištu gde se danas nalazimo, gde sam odigrala najveći deo svojih uloga. Ta zabrana ovde izlazi mene i dalje važi, ali vidim da su ovde sada došli neki novi mladi ljudi i zaista to podržavam. Mislim da nije normalno da morate da gulite te daske 15 godina pa da vas neko otera, nego je normalno da, mislim, ako ste dobri i ako dobro radite svoj posao, da vam se otvore vrata. Nije normalno da vam traže vezu za to. To nije normalno. Hajde, kad si spomenula Narodno pozorište, mi smo sada na sceni Carstva mraka, koja je prelepa i sve vreme igrati iza ovog pleksiglasa stakla. To igrate i večeras. I kada spomenemo sve komade ili naslove televizijske i filmske u kojima si, to je neka duboka drama, strogoća, ozbiljnost. A onda ove godine, to jest prošle 2023. stiže Ćuran koji se dodeljuje zapravo komičarima. Da. I Zoranov brk, ako se ne varam. Jeste, tako je. Da. Pa otkud to? Da li smekšavaš, da li praviš neki zaokret ili nam svima malo treba da se nasmejemo? A pa, mislim, zapravo, to je jako zanimljivo što sam ja sad sa tom... Ti se čak malo i vređaš kad se neko iznenadi kao vidi ova ume i da zasmeje. Pa ne vređam se, nego, mislim, ja sam imala dosta uloga i pre ovih koje su imale komičke elemente, kako da kažem. One nisu bile možda žanrovske, ali mislim, ja ne verujem u postojanje čistog žanra danas više. Tako da, Carstvo mraka je možda čak jedina uloga u kojoj ja zaista nemam nikakav komički prostor. Ali, mislim, ja sam i u Tartifu, i u Ivanovu, i u 64, i u mnogim ulogama imala nekako prostora
da to pokažem, ali mislim sve jedno, kad su prepoznali, prepoznali su. Neću da se žalim. Ne znam da li to ima veze sa smekšavanjem. Da li nam treba smeha? Sigurno nam treba smeha, ali nam trebaju i mnogo ozbiljnije stvari od smeha. Smeh i dalje još uvijek možemo sebi da priuštimo. Treba nam zapravo ono, život dostojan čoveka, onda je posle lako smejati se. Moj utisak da kad si se ti pojavila i nekoliko tvojih kolega, prestaje ona stereotipna podela koje smo bili skloni da su samo glumci sa Fakulteta dramskih umetnosti u Beogradu pravi glumci, jer dolaze sa državnog fakulteta, da su ovi sa privatnih akademija slabi talenti koji su imali novac za visoku školarinu, na kraju krajeva dobili diplome i ali mogu da rade šta hoće. Je li ti drago zbog toga? Iskreno mislim da je ta priča malo već pase. Mislim, ona jeste bila aktuelna, ono to, bukvalno 2005. 2006. kada se zaista je postojala i medijska kampanja gde su profesori sa državnih institucija izlazili i govorili da su dosta diskriminatorno o deci koje završavaju druge fakultete itd. Međutim, ja zaista mislim da se ta barijera potpuno negde razudila i da je, pogotovo u našoj profesiji u kojoj su, kako da kažem, rezultati priča jasni. Priča su, ajde da kažem, vidljivi. Nema varanja, hoćeš reći. Pa mislim, svuda ima varanja, ali ovo je bar na očigled nekako velikog broja ljudi. Tako da u tom smislu čini mi se da ta priča stvarno više nije. Ja koliko sam čula sada i mislim, reditelji sa katedre režije FDU-a sarađuju sa studentima sa drugih privatnih akademija. Tako da zaista mislim da to više nije. A je li možda važno zbog nekih kandidata koji su odbijeni, pa će u tom smislu da, eto, da, mogu da kažem da, mislim, da zaista da nije postojala opcija privatne akademije, ja, evo, danas zaista verovatno ne bih bila glumica. A šteta, žao bi mi bilo. Mislim, žao bi mi bilo da nisam prošla kroz ceo ovaj svoj dosadašnji put. Nekako ipak osjećam da sam uz sve svoje uspone i padove u veri da li je ovo moje mesto, ipak se osjećam kao prava osoba na pravom mestu. I da, to što sam odbijena dva puta, eto, nije nužno odredilo to da li ću ja biti uspešna u svom poslu ili ne. Isto kaže profesor Dugalić, hvala svim mojim kolegama koji su te, jeli, svojevremeno odbili. Hvala im zaista, hvala zato što sam ja dobila izvrsnog profesora. Da, s kojim si sarađivala. U 2023. glumci su više navrata isplivavali u taj neki politički javni kontekst, diskurs od skupštine preko ulice. I ove godine naročito i izrazito. Šta misliš, zašto je publika osetljiva na tvoje kolege? Zašto ona više veruje glumcu negoli čak i sportisti, pevaču ili nekom drugom umetniku ili delatniku? Da. Dobro, sportisti nisu nam se baš nešto pokazali u poslednje vreme, ali kako koji, čast izuzecima. Da. Ali šta hoću da kažem? Mislim da je to, da je tu u pitanju jedan paradoks ovako. Prvo, mi zaista živimo u vremenu strahovitog nepoverenja u sve. U institucije, u medicinu, u nauku. Mi stalno osjećamo da neko nešto negde hoće iza da nas nekako prevari. Političari, jel, kao ponajviše. To nam je kao neka, malo nam je to i neka tradicija. E sad, ono što je ova vlast sa sobom donela, to je pre svega jedan, kako da kažem, jedno neumorno i temeljno građenje tog kulta ličnosti. Znači, ne toliko ideje, bilo kakve političke ideje, koliko to da mi znamo u svakom trenutku šta dalje predsjednik iseko jabuke, da li je ustao da uči ruski, da li je umoran, koliko on spava, koliko on. I mi to pratimo na dnevnom nivou, na nivou jednog reality showa. To sve neka scena. Taj čovjek je, dakle, nama se uselio svakodnevno na taj način u kuću. Mi dosta o njemu privatno saznajemo, jer on nam to nudi. E sad, da bi nešto tome pariralo, to ne može da bude jedan nepoznat čovjek sa dobrom idejom. Zato što mi u ideje više ne gledamo, nego ćemo samo reći ko je sad ovaj. Većina ljudi će samo reći ko je sad ovaj. I to je malo kao onaj paradoks zašto najlošiji igrani programi imaju najveću gledanost. Ja tvrdim da je to zato što su nam svakodnevno u dnevnoj sobi. I to je malo kao neki štokholmski sindrom. Ti odjednom prestaješ da razaznaješ granice, to je samo non-stop tu. Ti si tome stalno izložen. Mislim da je u tom smislu paradoksalno
ljudima bilo, odnosno ne čak paradoksalno, nego upravo naprotiv, da je ljudima bilo, kako kažem, lakše pokloniti poverenje nekome za koga veruju da ga znaju. Pa makar i tako što su ga gledali u seriji ili u pozorištu, nego nekom čistom čoveku koji će da se pojavi i da kaže dobar dan, ovo je moja politička ideja i ovo je zašto ja mislim da naš život danas ovde nije dobar, a ovako bi trebalo da izgleda. Mi moramo da tražimo pandan ovome što nam je svakodnevno se uselilo u kuću kao neki serijski program. Nažalost, moj odgovor je eto, dosta takav. A kako objašnjavaš da kada neko, jeli, ne mora čak ni da kaže ništa ni protiv koga, kada zauzme taj neki stav koji se dopadne određenom delu publike i kada ima to poverenje o kom si pričala u glumce, onda ide neka kampanja, možda je to i kampanjica, ali ne manje opasna, gde se iznose nekakve tabloidne afere o tome kako taj nije baš dobar jer je on sa ovim nekim... Pa to je, je li to, je li to opomena ili je to taktika? Da, ja nisam politički analitičar, ja nažalost ne umem uopšte da uđem u kako da kažem, u mehanizme te uzurpacije vlasti, slobodno možemo reći. Ali sasvim sigurno je i neka vrsta opomene. Mislim, pa čekajte, pa jel se nama govorilo, pa što snimate serije, ako ćete onda da se bunite protiv vlasti, kakve to dođavole ima veze, pa što smo mi u robovlasničkom sistemu, pa mislim, mi živimo od svog posla, nego od čega drugog treba da živimo. Mislim, to su sve u suštini onako, kako da kažem, to je zaista sve na nivou jednog palanačkog ogovaranja. Malo je nedostojno ozbiljnog čoveka da se uopšte upušta u tu vrstu diskursa. Da li nam taj diskurs obeležava živote? Nažalost, da. Da, i hoću da te pitam, budući da ti je ovo sve bliže nego prosečnom čoveku i građaninu, da li uočavaš da mi živimo stvarnost ili živimo pozorište? Jesu li to scene koje se ponavljaju, a bojim se i likovi koje gledamo, isti su i ne menjaju se? Pa da, to ste tačno rekli. Mislim, kao što i mi se ponavljamo i mi stalno ovde govorimo jedne te iste stvari kao ono miševi u onom krugu, u nemogućnosti da sami sebi objasnimo zašto je ovo kolo tako teško prekinuti. To je gotovo kao da živite neki ono zlostavljački odnos, znate, neki toksičan odnos. Pa vas onda neko, kad vi pokušate da se odbranite, još gaslightuje da ste vi nasilni. I mislim, čitava ta zamena teza gde nasilnik govori da se neko drugi služi nasiljem je, mislim, ne znam uopšte kako su toliko ono, takva gomila pametnih ljudi dozvolila da se uopšte uvuče u taj narativ koji je u suštini, mislim, potpuno, kako da kažem, besmislen i banalan. S druge strane, mi živimo zaista u društvu u kome u jutarnjem programu na jednoj ono nacionalnoj frekvenciji žena svoje dete dovodi maloletno i pred njim govori o najstrašnijim zločinima izvršenim nad takođe maloletnom devojkom. Onda na toj istoj televiziji za poslanicu koja štrajkuje glađu, jedan čovek izgovara želim joj da izdrži do kraja. Što znači da... Da, to su sve stvari koje su dozvoljene. Znači, eto, ja sad govorim o tim tako dnevnim stvarima kojima smo mi izloženi, ja ne govorim o, mislim, nelegitimnosti izbora, navodno, ja ne govorim o nizu afera unazad od 2015. pa do dana današnjeg, koji su sve bile legitimni razlozi da neko ode s vlasti. I to se i dalje jednostavno ne događa. I mi pričamo svoje male priče i to se i dalje ne događa. I još kada se neko ko je s pravom besan pobuni, onda mu se kaže, a kako si se to ružno pobunio? Idi i budi fini, moraš fino da razgovaraš. I onda mi kažemo, jao, jeste, ne smemo da se koristimo ovim jezikom, moramo fino, mi smo fini. I eto tako, mi ćemo izgleda ostati fini. A šta potencijalno vidiš rešenje? Kako od carstva mraka do čiste kuće, da tako kažemo? I zanimljiv mi je način na koji si onaj svoj nekadašnji bunt pretočila u neku kritiku koju vodiš na društvenim mrežama, koja je često i komična i satirična i zabavna. Koji je to put i kanal koji može da donese neko rešenje? To sam uradila pre svega zato što se najautentičnije bojim medija danas u Srbiji.
čak i dok danas ovde sa vama razgovaram, ja imam strah koje reperkusije za moj dalje život će doneti ovo. Ja ne znam koju će dobrobit doneti bilo kome, ali znam da meni može da našteti. To je ono na što smo mi u suštini dovedeni. I onda sam mislila da eto, to je neki moj kanal na kome prati mene neki određeni broj ljudi i gde ja osjećam neku vrstu sigurnosti da to neće biti toliko omasovljeno da ja dobijam odvratne stvari u inbox i pretnje i užase. I zbog toga sam to odabrala kao svoj jednostavno način, jer tamo ne dolazi neko ko u suštini ima potrebu da se razračunava sa mnom na bilo koji drugi način, sem civilizovan u suštini. A koje rešenje ja vidim, ne znam šta da kažem, ja nisam tu, ja sam zaista glumica. Ja da sam želela da se bavim politikom, bavila bih se politikom u tom smislu, pa bih onda davala predloge i davala rešenja. Ja mogu da kažem šta ja kao građanin ove zemlje vidim. A vidim da smo dovedeni u jednu pat poziciju u kojoj zapravo ne postoji način za razračunavanje sa ovim, jer odavno živimo u društvu u kome oni sve mogu, a mi ne možemo ništa. I ne znam. I živimo u jednom trenutku u kome je revolucija postala ružna reč. Ne znam od kad je to revolucija postala ružna reč. Da, i protiv države. Da li onda u tom slučaju ta tvoja, kako da kažem, društvena hronika, da li se zadovoljavaš time da, jer nisi se nigde svrstala, nisi jače zakoračila pa da ti tu sad staješ u neke kolone ili slično, a opet meni se čini da uspeš sve da ispratiš. A zašto bi morala da se svrstavam da bih kritikovala? Mislim, kako da kažem, kritikovanje je na neki način dužnost umetnika, a svrstavanje i ćutanje to je umetnost dužnika. Ja nikom ne dugujem ništa. Da, lepo. I voleo bih eto, da u novu godinu uđemo s malo smeha. Zanimljivo je kad, ne znam, odeš u Pariz pa ne slikaš se pored Eiffela, nego prikažeš fekalije tamo iza i kažeš da mnogo smrdi, da nije to tako sjajno. Koliko ti znači što neka ta publika društvenih mreža tvoju ulogu tamo vidi kao neku utehu? Ne moraš uvek da si skroz sređen, ne moraš da si hollywoodski odeven i raspoložen iako si glumac. Da li si svesna da je to neka vrsta njihove utehe? Pa ne znam. Vodim računa. Recimo, ja sam se sad štrecnula kada si mi spomenuo taj Pariz, jer sam osetila stid da, eto, ja od svog rada mogu da sebi priuštim da odem na neki put. Verujem da mnogo građana ove zemlje to ne može. I onda se u tom smislu ponekad zaista, mislim, trudim se da vodim računa da ne prikazujem neku vrstu stalnog glamura koji je smešno prikazivati u Srbiji. Zaista, mislim da je to, mislim, mi ne živimo ni u kakvom Hollywoodu, mi realno nismo nikakve zvezde, mi se vozimo gradskim prevozima, idemo u domove zdravlja i eto da, ja imam priliku da odem i da otputujem malo iz ove zemlje. Zahvalna sam na toj prilici, ali volim da ljudi ne misle. Jer često ljudi kad te sretnu kažu, Bože, kao kako si ti normalna. Bože, šta to znači? Zašto ne bismo bili? Kako je ljudima uopšte ikada zadelovalo da mi nešto nismo najregularniji ljudi, mislim, koji imaju prava i na svoje slabosti i na gluposti i na to da ne budu uvek tip-top i da mi nije javnost naš život. Javnost je naš posao. Pa hvala ti za ovaj komad javnosti koji si izdvojila za nas i hvala ti što si govorila za praznično izdanje intervju Dnevnika Nove. Hvala na pozivu.